Pa što ne dajete da prođe ulicu? Ko kaže da ne? Ne, nije on. Pa kažu. Ma mi smo druže volili tog, da. Tu što je bio sa tašnicom pod miške, kažemo rušite 5 metara, da. Treba se uzme. I on zna koliko. Sve, jedino tu gore su jedni stavili spor, a oni kažu sa njih prijatelj. I to se odustalo toga, kaže dosta je toliko ulica. Kaba mi smo tražili, ne mora asfalt da bude širina 10 metara. Koliko je projektovano, toliko da bude. Ostalo da bude zbog parkinga, evo mi kad se parkiramo, prođu iz Njilan gore kombaji, prođu sa seno, ne može da prođu ljude. Zove. Ma ne daj Bože, vatrogasci, hitna pomoć i bla bla bla. Brata, njega baš da ne bak sozira. Stavio onu torbu po mišku i ćuti. Sa. I mu prišamo, čoveče, zašto ovo ne rušite? Tražili smo se srušio ograde, ja ću i sećem, kapi ovo sve. Ruši ovo, stavite samo tamo ulicu. Samo i stvarno. I nisu teli, verujte nam. A ko pravi problem? E pa ko je pravi? Dobro, ajde, nema smisla. Dakle, znam ko je, ono kažu, ja neko gore ne može. Čini mi se da sam vam lepo rekao. Da? Došlo iz okay. Ulica i ono, i da vidite ko je ovo naselje. Lepo sam vam rekao. Znači, kriva je gospoda koja je radila taj urbanistički plan 83. ili... Vidim dobar asfalt vam dali. Da, super. Ovamo još bolje imamo. Super, ne tamo. Nađe taj koji je bio tu glavni kad se pravila ulica. A ja ne znam stvarno kako se zove to, davno je bilo. Zahtevali smo da se ulica proširi. Ne mora asfalt da bude puna širina, koliko je projektor u redu, ali ostalo da bude parking, da se može parkirati i da prolaze vozila iz Njilan gore, kombaji i šta ja znam, neke mašinerije tu što prolaze, da možda prođu. A ne ja se parkira, on dođe, pomeri taj auto da prođe. Odustali su sa pričom nekom da neko gore ne može da sruši, ne znam šta, neka, treba se rušiti ka zgradi, saš, koja zgrada, ne znam stvarno. To je on tamo rekao, nije rekao baš koji je i šta. Naša rabota, hvala vam puno, pa, naša, prijatno.